11. april. I grobovi se otvoriše i ustaše mnoga tela svetih koje su pomrli. Evanđelje po Mateju, 27. glava, 52. stih. O velikog li znamenja, i mrtva tela svetih ljudi i žena poznaše onoga koji na krstu izdahnu u mukama, a mrtve duše starešina jevrejskih ne poznaše ga. Sva se tvar uskoleba, samo se ne uskoleba zločinačka duša Ane i Kajafe i Iroda. Mrtvi svetitelji pokazaše se osjetljiviji od živih grešnika, no kako bi i mrtvi svetitelji ostali ravnodušni prema stvoritelju svome na krstu, kad ni mrtvo kamenje ne može ostati ravnodušno, kako bi pri takvom događaju od koga se zemlja zatrese i sunce pomrča, mogla ležati u grobovima tela onih pravednika koji njegov zakon stari ispuniše, koji mu se nadaše za života, koji ga proricaše i koji s nadom u njega oči svoje zaklopiše. O, da velikog li znamenja! O, da velike li utehe za nas koji se nadamo vaskrsenju, jer po našoj nemoći i malovernosti mi bi mogli reći: vaistinu Hristos je vaskrsao, no da li ćemo mi vaskrsnuti? Hristos je vaskrsao po sili svojoj, no kako ćemo mi vaskrsnuti? I ko zna da li će Bog i nas svojom silom vaskrsnuti? Evo utehe, evo dokaza. I grobovi se otvoriše i ustaše mnoga tela svetih koji su pomrli. Znači, i obične ljude smrt nije mogla uništiti. Znači da i oni koji su mnogo manji od Hrista nisu mrtvi kao kamenje, nego su živi kao angeli. Znači, kad tad i naša će tela ustati iz grobova i mi ćemo živeti. Sve što je Gospod rekao potkrepljeno je i pretrpano bezbrojnim dokazima. Znajući nemoć naše vere, on je dokazao svoje proročanstvo o vaskrsenju ne samo svojim sopstvenim vaskrsenjem, nego i ustajanjem iz grobova mnogih tela u vreme smrti svoje. O braćo, niko od nas neće imati ni najmanjeg izgovora za neverovanje u život posle smrti. O Gospode milostivi, utvrdi verne u veri i obrati neverne u veru. Tebi slava i hvala vavek. Amin.